Ne znam da li sam rekao u prošlom videu da bio sam star par, 100% sam rekao. Slušaj, pre početka ovog videa želim svako ovo da vidi. Pa onda nek izađe iz videa, boli me kurac, ili da ga lajkuje. Znam da ovo vi... Znam da ovo Viktor Pičketina mi dislajkuje svaki video, sad me zvao na telefon i ovo, to rekao mi, pitao me kako sam instalirao Rushworth, neću da kažem i neću da snimim, 10 lajka, ne, neću da snimim uopšte. Imate kod drugih youtubera. Bude na ovom videu 10 lajkova, snimim distrack na Vexena 007. Može? Može. Do tad, ću igram u Banti. Dvoj vapi ljudi. Viktore, znam da živiš. Što mi ne izađeš u susret, u naoči da mi kažeš da mi dislajkuješ svaki video. E, usr se. Iđemo mi muda. Ću snimim distrak, preba će mi 4 dana da ga snimim. Kad pomislim na 4, preba će mi mesec dana da ga snimim u pičku materu. A mi bago je u pičku materu. Dođi. Kako? Kako? Kako ga nisam ubio? Jo, pička jedna. Jo. Jo. Sad me baš zanima kako će bude naslov videa. Bude naslov videa 10 lajka i snimim distrak na Vexen 007. Sad me baš zanima ako bude 10, ja se roknem. Če mi preba editujem one kurčeve sve. Begaj u kurec. To da porušim ovo. Imam to manje ozult. Da porušim ovo sve. Ovo lepo. Još uradimo kill. Lagano. Viktor, izješ mi muda. Če pogledaš do kraja ovaj klip. Ja ti govorim. Ja, nemo mene samo ubiješ, ubij bilo koga, u stvari ubij samo Dynamic, nemo mene i ovog druga. Ne, sad mi baš zanima kako će bude naslovito. Učekaj, ovo nije naš, dođi vamo. Stani, aaa! Poslednji kill. Sad će da mi dislajkuje 100% video opet. Ili će da ga namjerno dislajkuje ili će namjerno da ga lajkuje da vidi kako ću da snimim. Ovaj kurac. Idemo. Ljudi, za ovu mapu vam najbolja, ja kako htio da kažem, Penny, ono, Jessie. Izvinjam se. Ja sam posuda. Ne, ne, no, taj su kurac, evo ga Viktor, jeba će be. Kad sam mislio Viktor, mislio sam da je bilno sklon. O, to spodaj se, nek se spodaj robot kod njega. Ovo, ko kod Viktora da se spodao robot, ide sad da ga vija, što valim. Da bog da crku, daj mi robota da pogodim, daj mi robota da pogodim, e. To, gađi ga. Ujubem ti mater. To, pucaj ga izješ mi buda. Ej bre, ubiše mi ih tata. Voli me kurac, nešto sam. U bre, zlatna nula. Nice. Razmišljao sam od hraništa da napravim distrak, ali neću, hraniš je dobar. 20 lajkov i onda snimim na oba.
naboj, distrek. Šalim se, neću. Bude 50 sigurno snimim. Naboj. A neće da bude ni polo toga. Ni četvrtina toga. A ne stvarno, da bude 10 lajka i snimim u distrek, jebaću ga u dupe. Toliko će bude distrek dobar, da će od da se požali to što vidi dislike u svaki video. Ne da bog za crko. Ja, bote se da uvijek. Ljudi, da znate kako je kod mene u zgradu, ja živim gore na visoki pratove i čujem sve šta se dole dešava. Ja se deru, kida da je neko uradio nešto uspešno. Kida je dao koš. Koš. Jebem ti trik šate u pičku. Mago sam se ušetam u god, nego sam bilmes, bravo daj neka. Ovaj video će, neće bude 15 minuta, zato što, pa vidiš, pobeđujemo, bravo, bravo drane, vrč. Ajde, dođi vamo, sad će ti jebimo. Nemo samo nadalje, majke, da si bi skočio. Bravo, mi, a ja se taman ponadao ko dete, da je dan uvijek pržimo. Sjeći ga jebimo. Staj bre, nisam ni vidio da je ovo krv u pičku maternu, slep sam. Ljudi, ratite mi da nosim dioptr. To je onaj pokušaj kad misliš da će da postigneš nešto u životu. Evo da bog da crko. Dođi ovamo! Dobro, daj nevek će te reši. Bidi ga, mani, ne može ti da pogodi, gađi ga, izjavi mu da. Gađi ga. To! Ću poginem. I bijem ti u... Inače, ako čujete kao nešto puklo, ja sam sebi lupio šamar. Sljedeći video, Rush Wars. Ne! Bravo! Sad ću pašnem da snimam Rush Wars više nego Brew Stars. Neću. Sve što sam ja uradio u Rush Wars, da spoilujem odmah. Ubi ga, ajde ubijte ga! Ubiti onog Kolta koji nije imao luda da mi priđe. Ja sam ga ja beš i jednom ubio barem. Op, opa, e, o, opa. Ajde, bravo! No. I samo vidiš ovu loptu ide prema tvoj gol i onda... No. Jebeš ga. Neću igram se, ali primam. Če bude video za 700 trofeja, ide ovo jedan game grab. A što nikad ne igram big game? Sutra video, tamo. Imamo mapu, ja zaboravim mapu već. Mapa je... Za ovog Bravlera... Igram je prašao, sam u partiju, hoću sad ja da pokažem kak... Ja sam još veći prod onog, da mi neka. Kako se ovaj zove? Se ovaj zove omčar, majke ti. Ono, a nije omčar, ja mislim omčar se zove. Bože, Bilmez, mogu da me ubije sa jednim basicom i on iskoristi ultu. Bože, Bilmez, da bog da to ovaj moj ubio. Bio bi ja prasrčan. Pa ja ću te ubijem ako on neće. Malo mi baguje dok snimam. I promukao sam. U stvari nisam promukao, nego sam ovo... Sam jeo govne. Oho! Wow! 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 Eto što pravi... Pisao mi da ga mogu upgrade-om, eto. Ja bi ga ubio sad. Dobre, dođu vam. Dođi. Bam. Ajde, ma gdje je Piper duze taj zadnji game? Nemo...
Da bog da to crkali svi. Pojavljici ste mi muda. Dođi. Ajde. Koliko imamo? Begaj tamo. Pojedeš mi kurac. Da ja svekem. Ne treba mi, u stvari. Ne treba mi. Dobro. Malo mu falo da ga skinem, ali je bež ga pobjeda. Ko je sad prelaz za kraj videa? Rekao sam. Dosta sam pao trofeja sa ovim. Rekao sam, budem 10 lajkova koji odgledu vidu do kraja 100% niko. 10 lajkova. Snimim diss track Nevekša 007. To je to što se tiče ovog klipa. Da li ste se uživali? Like, share i subscribe. Ja neću da ispade pička sad da odem na svaki video da mu dislajkujem. Ja sam mu čak i lajkova neke videe. Pa dobro, i on je i meni neke lajkova. Ali mi je većinu dislajko. I pozdrav, ajde, pozdravlja Stefa, game. U stvari game Stefa, zajemo se. U stvari Pearl Gamer, nije u koncem. E, pozdrav.